Dobro jutro, dragi naši gledalci, kako ste mi ovoga jutra? Moje ime je Bora Santana, kao što možda vidite, kolege su ovdje sa mnom, uživamo. Možete da vidite, uskoro ulazi naša prva gošća, šta tako vam je, kažem, tako je. Upustit ću koleginici da je najavi, da pa eto, jedno lipo lice sa nama ovoga jutra, Katarina Sotigrović, nešto ćemo vezano za nju pričati sa njom i slušati i gledati. Tako da, eto, to je naša prva gošća za danas, poslije toga ide jedno, slobodno možemo reći, bit će ekskluziva, ali eto, razgovarat ćemo malo i o muzici sa našom gošćom koja nam sada ulazi i svemu što nju čini onime što jeste. Jeste ona i djevojka za udaju, a boga mi je tu i neka vrelina o Sevdak Babija, što god režija odluči da pušti, što se meni tiče, vrlo rado. Ako mi možemo pogledamo njen spot i da je i samim tim i najavimo. Ovo je bila jedna lagana najava za našu gošću. Ćao, djevojka zude u vrijeme, kao vrijeme mi je, znaš. Dobro nam došla, draga Katarina, eto, drago nam je te ugostimo. Dobro, hvala, bolje vas našla. Nemojte hvala da se zbunjujete, tamo je bila crnka, sada je plava, da, jer je plava realno bolje stoje. Ja, rekli si kad sam ušla, kad si rekla, ti možeš, ti si udata, ti možeš na ćošak. I ja kažem, da, i došla. I kažem, ju, ja nisam u braku, čovječ. Onda se pomakni malo sa ćoške. Čekaj, da, ajde, evo Licko dosta. Čekaj, onda se nameće pitanje od meceri, jesi li ipak spremna za neki brak novi ili je to to od tebe? Pa, ako me neko bude nekad pitao, što da ne?
A, mislim, ne neko nekad, nego... Ne, nego, nije bitno samo da pita, nego... Ne, nešto, ne znam, nemam ja ljubav, ni jednu, ali ako se desi nešto nekad u životu, pa što da ne? I ne, možda jedne, možda iš koji put, šta fali? Šta fali? Ništa ne fali, zato ti pitam. Zato ti pitam, jer jako smo mladi, sve u svemu, ova jedna pjesma, se prisjetimo malo 2000-ih najljepših godina, iskreno, nekako je bilo... Ne znam, osjećam se nekako kao da je rasterećenije to vrijeme bilo. Jest, jest. Bilo je manje gužva svuda. Manje gužva svuda i u svemu, apsolutno, apsolutno. Jeste, jeste. Jeste, jeste. Ovo je, pa da, ovo je nakon mog izlaska iz Cocktail Benda za ove starije generacije koje nas gledaju. A za mlađe generacije, hvala što ste me pozvali u emisiju, da se ipak malo i mi možda malo približimo tim, da kažem, od rođenim, oko 2000-te panada. Eto, ono što je činjenica da uputimo te naše mlađene Gen Z generacije. Što mi pevamo u klubovima gdje dolaze, radimo na mestima gdje dolaze i oko 30-ak, znači 27-8-30, na primjer ili venčanja koje radimo. I oni recimo znaju devojku za udaju. Nego kako i meni sad kad je krenulo, tako ja imam 27 i sad kad je krenulo sam bila isfuzona, to je to, wow, znam ovo. Od tačke do tačke, čim krene znaš još. Zapravo govori o tome da se ova pjesma slušala, ja sam slušala se i to baš. Ona je te godine bila prvo hit dana na Radio S, pa hit nedelje, pa hit mjesta, pa hit godine. I ona se jako mnogo na TV-u puštala i... Tako da nije ni čudo što je znaju da kaže ovaj dobi moja generacija već ovo, ali vaše tu negdje... Ali nekako opisuje problem evo je kada svakom oku nešto nedostaje i danas su možda čak još više upečatljiviji svi ovi problemi koji se tada nadala. I da, pričala samo još više o tih problemi. Ali evo samo si je to i rekla da si, eto to je kad si napustila band. Jest. Eto Cocktail Band, eto to je i u to vrijeme kažemo... da to kažem, sigurno 20-ta godina je prošlo, nije moglo nekada se opstane u bendu, retko koji bend je opstao, ali eto, ti je bolje možda sada, kad si u solo karijeru započela ili u bendu. S obzirom koliko te bend je jedan od najpoznatijih naših bendova. Jeste, tad je bio OK Band, koliko te bend i Amadeus je posle došao i onda ste te kasnije Tropico i Lexington i svi ti kažem bendovi. A to su 5-6 bendova koji su... Ali u početku tad smo bili samo OK i Cocktail. Ljudi su čak i mešali. Jeste, osim meni, njih muškarcima su svima mešali mene. Da li je Boki, da li je Zoki, da li je Goran, da li je Bojan, znači sve je bilo potpuni haos, ali bilo nema veze, ali mi smo se zaista mnogo i družili i sarađivali. Ali sad, meni je lakše u bendu. Mislim, ja sam stalno u nekim bendima, među 5 godina radim sa Pozitiv bendom, oni su iz Novog Sada, momci moji drugari jeste. I evo, sad ću u novembru 5 godina kako smo zajedno i samo sa njima radim, nastupam sa njima. I ja prosto sam navikla, mislim, da li kažeš, ajde, da li je ta neka javna karijera sa bendom ili je solo, ali je lepše u ekipi. To sam ti joj te pitam, kako je bolje, kako je lakše? No, uvek sa bendom. Ona je s obzirom da je pravo, što mora da ima pratnu, uvek. I bolje da ima ekipu s kojom stalno radi. Dobro, da, imala je to i solo karijeru. Ali ta solo karijera onda je bilo malo teško, znaš, te fali, uvek ti neko od članova benda fali. Dobro, danas je dosta jednostavnije, DJ, fleška i to je to. To je istina, ali eto, kao žena ženi, napravila si jednu pauzu, ajde tako da kažemo, postala si majka, što je kao najljepše nešto na svijetu u životu svake žene i tu si se nekako zaustavila, čisto ako se pitate zašto nije bilo, nije zato što nije bila inspirativna, nego zato što nije bilo vremena, ali je li ti to zapravo prijelo, koliko te je ta uloga promijenila i da li misliš da ti je napravila totalni preokret za izbor generalno u životu, u kom pravcu je zapravo tvoj život krenuo? Pa ne, nije se ništa mnogo, ja sam imala ludu sreću da sam jako dobro bila pozicionirana u poslu pre udaje i pre dece, baš zbog boravka u Cocktail Bandu. To mi je bilo nekako, tu sam i u javnosti vrlo onako... Otkočka, znaš. Jeste, veliko, i tu sam se nekako stvarno bila zacementirala i nije bilo šanse da me bilo šta poremeti vremenski, da li pauza od 5 godina ili 6, 7 ili šta god, koliko god sam pauzu napravila. Vrlo lako sam se vratila u posao i to je sreća. To je. Nisam morala sad ponovo nešto da krećem, da se dokazujem ko sam, šta sam, da od nule sve gradim, nego mi je bilo baš lagano da se vratim nakon vraćanja u Srbiju, naravno zbog karijere košarkaške mog višeg muža. I kad su sad to deca malo porasla, onda sam mogla kažem, dobro, sad oni su u vrtiću, u jaslicama, ja sad mogu da konačno preko dana mogu da skrenem da se bavim malo tim povratkom u posao. Koliko su se promijenile svirke
kad se sjećaš prije snimala u jednom, onda su na sad izbor, repertoar i to. Ništa se nije promenilo. Samo se vraćaju neke stare pesme, hitove, sve. Ja sam jako srećna zbog toga. Šta ti najviše traže pevača? Sad sam evo Dara Bobomara povampirila neke stare pesme njene. Ja ovo vreme neki dan su mi tražili, jeste, tražili su mi, možda bilo što od Dara Bobomara. Ne, mi smo pevali ovi zidovi, onako ja volim tu pesmu. Sve se svira, mi sa pozitivom, stvarno s tim bendom radimo ovaj repertoar, mislim, često se desi da ne mogu ni da shvatim da znam neku pesmu koja se samo tako odvrtiti se, znaš. Pre neki dan je Dakac pevač izašao napolje, tražili su mu neku pesmu, on je izašao sa telefonom i vratio se posle 2 minute i rekao je, može, sviramo. Znaš, ono, tako smo se nadriblani da možemo da naučimo za par minuta, ako je ne znaš, odmah je. Eto šta je dobro kad si u bendu, kad sarađujete, kad se poznajete, daš. Ove, malo staro se vraća i uglavnom mi kopamo kad nam dosade više nešto da sviramo, kopamo nešto staro. To je super, izgleda, može da inkarnacija se desi, može da se oživi svaka. Svaka. I kaveri su dosta odradili posao. Jesu, da. Kolege, ja nisam, ali evo, puno pričamo o tome da, odnosno, mnogo. Mnogo pričamo o tome da radim neki, da uradim neki cover, ali ne znam šta. Koji mi pesmu rade, ne znaš? A meni stoji rozga i svi mi govore kao ti moraš neku rozgu, pa vidjet ćemo da li će možda nešto ili volim da pevam stvarno sve, da li će možda reka Brenda ili ne znam, Mana Beko. A snimila si, ja to da kažemo, ovo je jedna tvojih, da kažemo, starih pesama hit godine koja je bila, a snimila si sad jednu, kažemo, duetsku pesmu, tako? Pa ne, sa bendom. Sa kim? Sad što ćemo čuti. A ne, Vrelina? Da. A ne, to je, ja Vrelinu pevam sama, ali je Sevtak Baby radio ceo mix i kompoziciju, sve, a sve okolo. A Nataša Guberinić, moja drugarica, ona je posle Ivane i Goce došla u Top 011 sa mnom. Šta je to kao ona radila tekst? Eto, pa mi možemo to i da čujemo. Može, zašto da ne? To... Ovu šapću snimena, vidiš? Da. Možemo i preko celo reći. Apsolutno, možemo. E, može, dobro, da. Flash.
Časna reč. Boga mi, bila je Vrelina na ovom spotu, slušali smo i dogodoštine sa spota. Da. Zaista zanimljivi jeste Vrelina. Mogu su vam se lipo složili glasovi i nedostaje mi ovakva muzika. Voljela bi da ima više ovog Save That Baby momenta. Ja, da, ja sam to je bio onako baš moj neki kao trip posle neke Beovizije, nešto smo nastupali zajedno. Milan i ja i sedim i ja kažem, a ja onako, znaš, došla. Kao smatram sebe nekim tu kao, on je za mene uvijek bio ono, znaš, ono lik kao, brate, elektro, ta muzika, super strava, ja volim to da slušam, kao da li da ga pitam da mi radi pesmu, da me oduva, dečko je kaže, beži bre tebi da radim pesmu, ajde bre, pevaš tu po kafanama na rodnjake, ajmo ko, no, i on kaže, ja kao ti si meni uvijek bila cool, kao, može, ja kao, ju, i stvarno napravili smo super pesmu koja je, postigla to što smo bih htjeli. Ne neki sad ogroman uspjeh da sam ja tu nešto namlatila para. Nego, a što se svidjela meni, što se svidjela svima i što je ušla u taj neki beogradski noćne klubove gdje se ja volim da odem. Da. Da su ti DJ-evi puštali i to i recimo radio, puštali mikse. Ovo radio na prvo odmah ti radio. I par puta mi ono zaista ja ni ja sam i čula, ali su mi dosta puta ljudi slali ono sa telefona u kolima, znaš, kao evo. Na tim nekim radio stanicama koje vole da puste i ovako nešto. Da. To je baš super. A da nije klasičan spot. Ko je radio spot? Spot je radio moj rođak, brat, od Milutina Popovića, sin, Miloš Popović, od Zahara. Zahara, sin. Miloš je radio spot, radili smo u spa centru. I fejkovali smo da je sve vruće, a u stvari bilo sve na dobro. Evo kao ovdje kod vas. Sad to za buduće. Da. Snimali, šali se, sad vidimo. Ali ja vidim u Šaptu se snimala sve isto u jednom letu. Pa to preko veze, preko bivšeg svekra. Pozdrav za svekra. Pozdrav za svekra. Moram ja da pozdravim i tvojeg bivšeg supruga Aleksandra Rašića, mog školskog drugara. Išli smo u srednju zanu, on je inače igrao u FNP u Železniku. Kaže, jedan od mojih omiljenih košarkaša, igrao i playa, tako da vam kažem. Igrao je za reprezentaciju, igrao je u Turskoj, tako igrao je u Partizanu. Tako ti kažem, nije imao greške nikakve. Nije, on je moj omiljeni lik. Koliko je teško biti žena, da kažemo, profesionalnog sportista i reprezentativca, da ga pratite u stopu i plus se baviti muzikom. Viš ove podrče neke ovdje. To je još od toga. Vi ste se dva puta venčavali, dva puta ste se uzimali. A nismo se zvanično dva puta venčavali, ali smo se razilazili. Prvi put jedan malo duži period, pa je to onda to pomirenje bilo stvarno onda kao da smo se opet nešto tu sad i upoznali spojili. To je baš slatko. Jeste. Preća sreća. Što ste imali opće da obnovite, mislim. Nemam to govori o tome koliko je to zapravo bilo jako. Nebitno u odnosu na to što ste sad veoma korektni i imate dvoje djece. Nekako je lijepo kad znaš da se nešto moglo se probudi na takav način opet i da opet obstaje. Dobra priča. Dobra priča, gotivno, svašta nešto. A što je, šta si ti u horoskopu ti? Rak škorpija. Kakva kombinacija. Kakva, aj kaži, aj reci majke ti. Ne, on je ribe, ali ja ne znam koji je on znak u šta je u podznaku, ali djeluje mi kao nešto rogato da je u podznaku. Ne znam, čutljiv je dosta, ne voli da pričamo njemu i nazdravimo. Evo, ni ne pričamo, više mi kaže, dobro, rak škorpija, vidi. A ja sam evo rak škorpija. Kakva je tvoja reakcija ta? Što to znači? Nisam ja, ja nikad ne mislim ništa loše na te reakcije. Ja mogu samo na muške rakove da reagujem baš loše. A to moja, ta moja škorpija? Dobre, sad ti radi baš jako. Mislim, posle 26. kažem da poznak više radi. Dobre. Tako da si možda mnogo više škorpije nego račina. Moguće, zapravo. Moguće. Zapravo. Tako da sad je taj period škorpije, sada možemo da se uzdamo u tu škorpiju. Pa ne mogu. Slušaj, ne mogu ja to. Drugarica mi je poslala pre neki dan, jučer, da kaže da od novembra kreće na mom znaku, kako kaže, vaga, rak, škorpija, ne znam kome još, jarac. Kreću nam neko prestanak nekog baksu. Da, nešto kao zilion godina. Jeste. Ali dobro, kao jedan rak škorpija, ili planiraš nešto od muzike da nam serviraš? Ne, ne znam, ne znaš. Mi stalno nešto planiramo, razumiješ? Da, da, da. Znači, samo će da se desi, jel? Toliko radimo nedeljno, imamo svirke, da meni nešto sad to što ne pada na pamet, da ti kažem taj nepotrebni trošak. Jer, ne, vidi, nešto mi se ne bi isplatilo da se uložem, jer su i tu, to je sve je mnogo poskupelo. Jako mnogo, o velikim ciframa pričamo ljudi, a gleda nas narod koji ne znam da možda dobaci ošte dotle
Koliko to sad košta da ti napraviš jednu pesmu, jedan spot? Jedan spot, jednu pesmu, a od 70.000. E, upravo, čitaš mi misli, znači bukvalno, ti znaš, naravno znaš o čemu se radi, znate svi. I ja sad dam 10.000 eura, ali da to bude, to mora da ti bude, ba, pritom ti ne znaš da će to da bude hit. Hoće to tebi da kaže, da garantuje da to... Da imaš nešto da lepo izgleda, da ono da... Čista kao, eto, malo, eto, ali mene toliko mnogo ima, generalno, i u medijima, i toliko mnogo radimo, da je to meni sada... Gde možemo te čujemo u nekih narednih vikenda? Pa mi, Pozitiv Bend i ja, kačimo to sve na Instagramu. Uglavnom smo u Beogradu, što se tiče Beograda, radimo na više mesta, ali onako... O, sad, u narednih... Lavaš, Frida, Baraka, Pijaca... Lepa mesta, lepa mesta. Baš lepa mesta. U Novom Sadu, Portofino... Dođeš na večericu, sediš u životu. Jeste, i onda posle malo... Malo posle mu ga daš i tako. Malo mu ga daš, da. Za Novu godinu smo u Portofino u Novom Sadu. Lijepo. I Matine pevamo preko dana, i doček uveče, i reprizu, i tako sve. Opa! I da se pohvalim da sam koleginica od skoro. Na B92 kreće podcast uskoro, već smo 12 epizoda snimili. Ti si vodite kako? Vodim, jeste. O čemu se radi? Pričam danju, pevam noću. Muzičarima uglavnom. Ne. Pa kad ide podcast? Pa gledaj, to je... Ako ne ide preko dana, glupo jer kao pričam danju. Uveč. Pa onda pričaš noću. Ne, ali ja pričam i noću, ali će biti i pevanje. U podcastu i napravili smo koncept, tako da gosti koji dolaze bit će iz svih sfera. Znači, ne samo pevači i pevačice, kolege, nego će biti i glumci, i sportisti, i kolege voditelji. I izvode numere sa bendom koji svira sa dečijim instrumentima. To morate da čujete kako zvuči. Jimmy Fallon to već uvoliko radi tamo negde u Hollywoodu. Da, u svom late night show. Ali onda smo mi to malo prekopirali. Malo prekopirali, jeste, što da ne. Tako da smo ušli u nešto novo kod nas i svima je zanimljivo, zaista. Da čekamo da gledamo to. Da čujete kako zvuče Ilda Šaulić u toj varijanti, kako zvuči Nikola Rađen, recimo ono koji je vaterpolista bio. Kako zvuči on kad treba. Opa, zanimljivi gosti, znači, već u najavi. Jako zanimljivi gosti. Sve onako baš super. Tako da, nekog sam uspjela da navatam, nekog nisam, pa vidjet ćemo. Ti koji nisu uspjeli da ih navatam, oni će posle, kažu, zvaće da se pojave. Zvaće sami da se pojave, kad vidite kako to izgleda. To je istina. I mi, eto, čekamo, vidimo, eto, super, u tebe najava, vala, dovoljno, sasvim angažovana i radna, što bi se... Hvala. Molim li, ispratite malo i bit će to sve super. Hvala vama na pozivu. Kako je te to za kraj, da te zaprate, da ko želi? Ja sam, da, hvala. Ja sam na Instagramu gramatički neispravno, ali nema veze, meni se sviđa. Sotirovićka, iako to nije baš tako, Sotirović je bio moj tata, ali nema veze. Nisam udata za nekog Sotirovića. Sotirovićka i to je to. Sotirovićka, eto, ljudi, danas je bila... Naš gost, ljubi nas i uživajte, mi idemo na reklame i čekamo sljedeći gost. Ćao!